Dobro, ti nikad nije došlo da okreneš taj ključ? Ne. A šta je s druge strane tu bilo, si znao? Ne. Mi smo znali da smo mi za njih nepoznana porodica. Pa ti je vidiš? Pa ti čuješ pilku. I da nije da nisam mišla da mađe s komunizmu da vršiti? Ne. Ti ne znaš kako rat počne. Posebno građanski rat. Dok ne počne. Ja pripadam onim koji misle da ovaj zemlji treba živjeti po svaku cenu. Mira i demokracije! Kao i među krenut, da se znala bolju istoriju, smo sačela da biti su sve revolucije njeg spoje. Da, jer u ovoj zemlji se ne može živjeti, ovo. Ako to neko mora da menja, mora menja neke svoje generacije, ja svakako to ne mogu da menjam. Ovo, ja ne mogu da menjam. Tvoje opredeljenje, neko će morati.